Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj prvi klip na mom kanalu. Ljudi, danas ćemo igrati Clash Royale. Kao što vidite, ja sam Arena 1 i ovo su moje karte. Ajmo mi na battle. Nimo kako ćemo da odignemo. Šta čekaš, aj napadni. Ok. O mamicu ti jebe. Vidi mala stoka šta radi. Ubem ti mater. Mršu kurac. Ubem ti mater usta. No dobro, nije nam toliko naškodio kuli. Znači, svaki dan ću da cijepam klipove. Šta sada bacim? Ček. Dobro, ovako, ovi će da ga tu jebu. Au mamicu ti. Ujebem ti mater. Ispušio si Lulu, mali. A dobro, na Arenu 1 je mnogo lako. Šta sada ti ubacim empty? Moramo ovako da bacimo. Jedi bre govna bre više. Ne mogu da mu uzem u kulu i to ti je. Vidi sisa mala jedna, ja. Sad će mi platiš. A džabe sam bacio u peku. Kad je princ sjebao mu kulu, ko ništa. Okej. Kao što vidite u sljedećoj epizodi otvaramo golden chest i ove neke bezvredne chestove, ali ovo vidite ima neka dobra karta. Nema ništa. Peppa Pig. Majmune jedan, ti si neki peder. Žestok. Vidi govnar, mamu mu jebem. Jebem. Čekaj. Šta sada mu bacim? Ok, 100% će još da dodaje karte gdje kako se zove, knjigt, tako nešto. Ne mogu lepo da mu izgovorim ime zato što baš i engleski nemam pojma. Evo ti ovako. Jo, mamu mu jebe. Pa gađu iz maja pička ti čorava. Ajde. Sad ruši, ajde. Vidi govnar. Šta sada mu bacim, kako? Dobro, govnar nije toliko... Nije mi toliko sjebu kulu.
A u mamicu mu pičku jebem, sad će mi pati. Vidi govnara, jebem mu mate. Aj sad odvani mamicu ti. Aj evo. Aj evo. Čekaj šta sad, kako ćemo im ovako. I ja će mi sjebe kulu majmun. Be mu materu šta smrljivu i šta radi. Ne da se. Mamu mu jebe. Mršu kurac be ti mater. I neće da mi uzmeš kulu mamicu ti. I ja mislio kraj runde, ja moram da mu uzmem kulu mamu. Ne. Jedi govno be ti mater. Ajde. O mamicu ti jo. Vidi govnar, ja sam se sjebao sad. Vidi sisa mala benimo. Sad će ti da vidiš svog vloga. Aj, samo jedno baci, au jebe. Vidi sisa mala, đubre jedno malo. Će me sjebe ovaj konj. Mršu kurac be ti mate. Iu, ja sam uljuštio. Ne. Eto, niko nije sad pobedio. Ovaj peder, što se smiješ bim ti mamu. Evo, ova Pepa nas pobedila. Šta da stavim? Umjesto... Hajmo, ipak ćemo taj dek. Za sad imamo jednu pobedu. Dobro. Sad će to Peka lagano da sredi. Sad ćemo šta će da dorade ovi majmun ovdje. Pa kula mu gotova. Jo mamutino. Čekaj. Kako ću sad... Sad me vuče na ovu stranu da mu ne bi srušio onu kule, pa to neće moći. Si se sjebo. Samo da ne baci vešticu. Ade ti kule, mali. Ja. Vidi kako je glup. Vidite ljudi kako je glup. Valkira. Ja nemam za princa, ja. Nema veze. Barem će toliko... Koliko toliko nešto da uradi Valkiri. Gdje si pošao? Jo. Ajde princ, ajde. Sad. Seti. Dobro, pala ti kula. Sad čekamo, nimo šta će da odradi.
Morat ćemo ovako da postavimo ovi što gađaju. I jedan ovako. Ao, sveti. Mrš govnaru jedan. Ajde, to, gotovo je, gotovo je. Bravo, bravo plačeš. Sad si još i ljuti, pa da se nisam uplašio. Ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, šerujte, subajte se na moj kanal, pošto sad trenutno nemam ni jedan. Pa svaki dan ću da cepam klipove da bi moglo da se vidi na YouTube-u. Tako da se vidimo u sljedećem klipu. Ćao.